Taj isti gledalac pita, kaže, ko nam ubacuje destruktivne misli i zašto? Destruktivne misli ti ubacuje demon kada ti svoj um ne zaposliš pametnim stvarima. Znači, postoji izreka koja kaže, besposlen um je omiljeno prebivalište đavola. Znači, ti kad blejiš, o ništa pametno ne razmišljaš, onda te demon truje sa svakakim glupim informacijama, ubacuje ti misli, ko te povredio, ko te naljutio, ko ovo, šta ovo. Razumeš, samo da brineš, da ovo, da ono, razumeš. To ti je, znači, demoni ubacuju. Kad im ti to dopustiš.